Deco, kako ste? Ja sam dobro. Pogledajte, imam pumpu. Lepa je kao nova i može da pumpa. Samo nemam šta da pumpam. Šta da radim sa pumpom? Jedan put sam imao viljušku, ali nisam imao šta da jedem. Šta da radim sa pumpom? Znam kako se pumpa, ali nemam šta da pumpa. Mogu da pumpam u praznu, evo. Ali to nije ništa. Šta da radim sa pumpom? Mogla bi lepo da pumpa, ali nema šta. Mogla bih da je pokvarim i da je bacim, ali ne znam kako se kvare pumpe. Mogla bih nešto drugo da radim, ali mi sad ta pumpa smeta. Moram sa njom nešto da uradim. Ostavit ću je ovde, pa ako je neko nađe, nek je uzme. Meni ne treba. Nema nikoga. Svi imaju pumpe, nikome ne treba moja pumpa. Da radim sa pumpom. A šta ja da radim sa trevom? A šta ja da radim sa pumpom? Možete da pumpate. A šta ja da radim sa trevom? Šta može da se uradi sa trevom? Pa, ako imate česmu, nemam česmu. Šta da radim? A šta ja da radim sa pumpom?
ipak je bolja pumpa nego crevo. Ne verujem. Ako mislite da je bolje, i šta ćete sada sa tom pumpom? A šta ćete vi sa tim crevom? A šta ćete vi sa tim crevom? Baš me briga za crevo, ja imam cigaret. Zapalit ću cigaretu. Dajte meni jednu cigaretu. Ne dam. Zašto ja imam pumpu? Šta da radim sa pumpom? Deco, kako ste? Pogledajte, imam pumpu. Deco, kako ste? Ja sam dobro i može da pumpam. Deco, kako ste? Samo nemam šta da pumpam. Šta da radim s pumpom? Šta da radim s tom pumpom? Znam kako se pumpa, ali nemam šta da pumpam. Šta da radim? Mogu da pumpam prazno. Šta da radim? Mogla bi da je pokvarim i da je bacim. Šta da radim? Moram s njom nešto da uradim. Pogledajte, imam pumpu. Nema nikoga. Nikoga nema. Nikome ne treba moja pumpa. Šta da radim? Šta da radim sa pumpom? Mogu bi lijepo da pumpa.
bi da je pokvarim i da je bacim. Šta da radim? Šta da radim? Šta da radim? Ipak je bolje. Pumpa nego crvena. Ne verujem. Ako mislite da je bolje, i šta ćete sada? Šta da radim? Šta da radim?